Znate, ako se u Nemačkoj i u Francuskoj, a pred svega u Nemačkoj, značajan deo pogona automobilske industrije pretvara u pogone za proizvodnju naoružanja, onda je jasno da mnogi od ovih ili većina ovih koji su učestvovali na ovom samitu žele rat. Čak sada da budem ja je vrlo iskren, to je i ekonomsko pitanje. Automobil sad ima garancija 7 godina. Vozi se 10, 12, 15, ajde da ne kažemo ovo što mi neki uvozi je pa po 18 godine, ali 10 godine se ladno vozi automobil. A ova raketa kad je proizvedu i pošalju u Ukrajinu, ona se odmah potroši. Znate, to je sindrom potrošačkog društva. A cena je, nije cena ista, mnogo skuplja raketa nego automobil. Da, Ukrajinci se žale, porasla je, kaže, nekoliko puta cena ratnih sredstava. Pa razumete, mnogo je skuplja raketa, zavisi sad, neko će kaže, pa bomba je jeftinija. Ali ove rakete koje se ispaljuju iz ovih sistema Francuske, Amerike i Nemačke, oni su, boga mi, više desetina puta skuplji od prosečnog automobila. Tako da više posmatramo kao parametri i odmah se uništi, nestane. I naravno da strada, neko ne strada, nažalost najčešće strada, ali kad ne strada, hoću da kažem, 100 automobila se u trenutku srušilo, pa niko nije uništeno i opet treba da se proizvede. Tako da treba stvar posmatrati, evo ga, Bojan je tu, i malo i sa ekonomske tačke, a ne samo sa vojnog stanovišta šta se dešava u Ukrajini. Vidjet ćemo, ja ne vidim ništa, to je onoga što sam pratio, da budem iskren, da se nešto novo dogodilo na ovim razgovorima gde je 80 glasalo, 90 bilo prisutno, 80 je podržalo taj dokument, da ga tako nazovem, ali ništa nisam vidio spektakularno, sem da će kao mir da nastupi u više etapa. Pa, u principu, mir i nastupa u više etapa, nego daj da počne ta prva etapa.